sama organizacija je tekla onako da kažemo turbulentno, znači nekih 5-6 mjeseci aktivno se radi na samom marketingu i promociju takmičenja, jer nam je cilj bio da približimo ljudima koji ne znaju ništa o greplingu, jer želimo da ovo podignemo na malo više nivo. Sobjedno smo prošle godine u Kovinu, na ovom istom takmičenju, probili se onako da kažemo rekorde sa brojem takmičara, ove godine smo to premašali za još nekih, ajde da kažemo, 25%. A po prvi put, da, tako je, pojas je po prvi put na ovakvom eventu vidite pojas, jer to nije nešto specifično za grappling na ovom nivou. Uvijek se radi nekom trialsu ili nekim superfighterima itd. Mi smo to uveli kod nas da bi to bilo malo atraktivnije i da bi, naravno, ljudima dali malo više motivacije. Medalje imamo zaista ove godine jako, da kažemo, jako dobri borci iz cijelog svijeta. Mm. Šta da kažem, znači imamo Indiju, imamo iz Italije, iz Amerike, iz Australije. Ja vidim, nisam zadovoljan, nego sam prezadovoljan. Ovo nisam vidio nikad, ne samo u Srbiji, nego i mislim u regionu, a i možemo da kažem i u Evropi da je sasvim okej, okay, jer prvi put izgleda da onako jedan pravi jiu-jitsu stil, znači pravi jedan ADCC svjetskih razmera, tako da nemam šta da kažem osim da ne mogu da verujem. Kad sam ušao, nisam mogu da verujem da će ovako dobro izgledati. Obišao sam ceo svet gledajući kako ljudi to rade, ovo je, ja kažem, ako ne i bolje šta sam vidio na drugim mestima, ovo je stvarno svetsko. Koliko je jaka konkurencija po tebi? Vidi, kad vidiš da su skoro iz celog sveta došli ljudi u Beograd, posle svega, posle korone, vidiš da su ljudi željni borbi, da je došlo mnogo i crnih pojaseva i iz celog sveta, vidim moji borci iz mog kluba rade iz Azerbejdžana, iz, ne znam, Portugala, mislim, neverovatno, stvarno vidiš da su i svetski borci došli, tako da imamo i neke imena koje su dosta poznate i naravno cela domaća scena, momci koji su već dokazano svetski borci naši, tako da bit će milina gledati. Mi se nadamo da ćemo napraviti da tri puta više bude sledeće godine, jer radimo na tom, na edukaciji ljudi koji ne znaju šta je to, i približimo samu jitsu, sam grappling, da ih upoznamo sa time koliko je to nešto lepo i dinamično i jedan jako lep predavač sport. Hoćemo da, znači, da ljude uvedemo u ovo, da dođu više da gledaju i naravno podignemo veći fond boraca. Mislim, sledeće godine, kažem, kroz taj projekat planiramo neku cifru preko 1000 boraca iz cijelog sveta.